Dobro večer svima, dobrodošli na tribinu. Večeras ćemo pričati o, za mene, veoma zanimljivoj temi, o domišljatosti na neki način i talentima i kreativnosti naroda koji se nalaze u istorijskim okolnostima koji im ne pružaju previše šanse da formiraju stabilne i uspešne države i ekonomije. Pričat ćemo o istočnoj Evropi i populaciji istočne Evrope i uslovima u kojima žive ti ljudi. Istočna Evropa je negde oko 50% teritorije celokupne Evrope, ako računamo Balkan bez Grčke i Slovenije, a 25% stanovništva je na tom prostoru od celokupne Evrope, znači negde oko 200 miliona stanovnika. Kroz istoriju ovi prostori su uvek bili nekako meta aspiracija velikih imperija između Nemačke, Turske, između Austro-Ugarske, Turske, između Rusije i evropskih sila, Francuske, Engleske. Tako da na tim prostorima, ako su i zaživele nekakve države, one nisu trajale duže od 100-150 godina i nijedan narod praktično nije uspeo da napravi jednu stabilniju državu koja bi uspela da opstane na duži period. Možda sem Poljaka, oni su imali možda malo dužu državu u istoriji. Tako da ne možemo kriviti narode Istočne Evrope zbog položaja u kome se oni nalaze. To je jednostavno pre svega njihov geopolitički položaj je uslovio takvo stanje. Druga stvar, u poslednje vreme, znači u 20. veku je komunizam pred svoj kraj u većini tih država doveo do prezaduženosti, a prezaduženost je pokušana da se reši otvaranjem za neoliberalni kapitalizam koji je zapravo još više uveo te države u dugove i ljudi, stanovništvo tih zemalja se jednostavno nije snašlo. Pored toga mi u Istočnoj Evropi imamo i situaciju kriznih područja kao što je sad recimo Ukrajina u kojem se vodi rat, pa ove prostore kod nas isto su bili 90. godina pod ratom i nakon toga otvaranje Evropske unije za pojedine države koje su zapravo ispraznile prostor Istočne Evrope, jer ljudi nisu dobili očekivanu podršku ekonomsku od Evropske unije, nego su jednostavno ekonomski porobljeni od velikih kompanija i sad je primetne su velike migracije iz Poljske, Slovačke, Češke, Mađarske i Bugarske, Rumunije, pa i sa ovih prostora, znači u zapadnu Evropu, u potrebu za boljim standardom. Tako da, mnoštvo je tu faktora koje je uticalo na ono što je današnje stanje u Istočnoj Evropi, dok s druge strane, kad pogledamo, recimo, u kulturi, u sportu i u drugim oblastima ljudske delatnosti, uglavnom tu prednjače ljudi iz Istočne Evrope. Evo, pogledajte, recimo, naši vaterpolisti, oni su prvaci sveta, a imaju veoma loše uslove pod kojim treniraju. I drugi su pokazatelji da postoji nekakav posticaj kod ljudi sa ovih prostora da se na neki način dokažu i dostignu ono što je standard, recimo, zapadne Evrope. To je otprilike bilo nešto u ovom uvodu tribine, pa bi reč prepustio Filipu. Hvala Željko, dobroveče svima. Željko je dao jedan dobar uvod, šlagor, znači nekako je krenuo s polja da hvata stvari i sad kad bih ja negde onako pojednostavio i preveo ovo što je Željko rekao, možemo da kažemo da u stvari u zemljama Istočne Evrope, konkretno i našoj zemlji, dve stvari izostaju već hronično dugo, to je sistem, jedan
koji funkcioniše i manjak resursa, odnosno nedovoljno resursa ima. Tako da mi već dugo transgeneracijski se suočavamo s tim da nemamo sistem koji funkcioniše i nemamo dovoljno resursa. E sad, ako pogledamo kako možemo da reagujemo kao pojedinci pa kao grupe ljudi na to, možemo da to stavimo na jedan kontinuum i onda na levoj strani bi bilo kukanje ili žalopojke nad sopstvenom sudbinom, a na drugom polu bi bilo glorifikovanje takvog jednog neuređenja i takve jedne zemlje. I sigurno smo se svi suočili s tim da postoje ljudi koji su se naslonili na taj levi polo, znači gde kukaju i žale se kako ovde ne funkcioniše ništa i kako nema resursa, i postoje čak, znači, i znamo i svi pojedinci koji glorifikuju da to baš treba ovako da funkcioniše. Aj, a ko je naš cilj? Naš je cilj je da probamo da se smestimo negde između, a to bi bilo nešto što bi nazvali funkcionalna realnost, znači da pogledamo kako stvari stoje. Željko je sad lepo objasnio i evo ja sam tu dopunio s tim da, znači, sistem nemamo i manjke resursa, a onda šta mi tu možemo? Ajde prvo da vidimo, pre toga šta možemo, da vidimo šta radimo. Upravo ovo što je Željko spomenuo, znači mi, složit ćemo se, verujem, već dovoljno dugo, to već nisu sporadični slučajevi, mi uspevamo, zato se i tribina zove uz pomoć štapa i kanapa, mi uspevamo da uz pomoć štapa i kanapa budemo u igri. Pazite, ne uspevamo da preživimo, svi uspevaju da preživi. Kad odete u indijsko selo gde je kanalizacija, ne postoje u stvari kanalizacije, gde nisu higijenski uslovi i uopšte nema resursa, i tamo ljudi prežive. Mi ne pričamo o tome da ljudi u Srbiji prežive, nego uspevaju da hvataju korak. To je neki korak iza, ali ipak uspevaju da hvataju korak uz pomoć štapa i kanapa. Tako da jeste u oblasti kulture, u oblasti sporta, u oblasti nauke i u raznim drugim oblastima, mi hvatamo priključak uz pomoć štapa i kanapa. I sad, pošto sam ja psiholog i psihoterapeut, onda ja sam razmišljam naravno iz tog diskursa. I šta to meni govori? To meni govori nekoliko stvari. Prvo govori o mehanizmu koji se zove kompenzacija i nadkompenzacija. To znači da osoba i grupe ljudi koji imaju takozvani kompleks niže vrednosti, oni mogu da ostanu sa tim kompleksom niže vrednosti, ali i ne moraju. Kada ne žele da ostanu sa kompleksom niže vrednosti, onda oni pokušavaju da sustignu, tako reći, ljude ili društva kojima žele da pripadaju. To bi bila kompenzacija, a nekada čak i to nije dovoljno, nego žele i da ih prestignu, to bi bila nadkompenzacija. Još neki mehanizmi koji su uočljivi u ovome da ljudi u Srbiji uz pomoć štapa i kanapa uspevaju da hvataju globalnu trku, jeste nešto što se zove rezilijentnost ili u prevodu otpornost. Znači da mi transgeneracijski živimo u nedovoljno, u nemaštini jednoj, i onda smo i u raznim, mislim da ne ponavljam, znate i sami, ovdje da ne objašnjam, znate i sami kroz šta smo sve kao narod prošli, i tako da smo mi razvili jednu vrstu otpornosti. A ta otpornost se u običnom rečniku, to vam je ono kada mi kažemo, e, kako su Srbi, kada odu uređeni sistem, odmah dođu do izražaja i odmah se istaknu, postanu uspešni i proniknu sistem brže nego, na primjer, ljudi koji su sve vreme živjeli u takvom uređenom sistemu. To nakon negde već svi znamo, to je kao neka javna tajna, e pa iza toga stoji to što mi transgeneracijski smo morali da se dovijemo. Ono u stvari što smo mi hteli smo da pogledamo koje su pozitivne strane, da malo redefinišemo, da napravimo novi okvir i da ga malo očistimo i ofarbamo. Znači da vidimo šta je pozitivno u datoj situaciji, a data situacija je minimum nekoliko decenija unazad, znači to nije akutna data situacija. I šta možemo? Pa evo, to što možemo, prvo da osvestimo, to i radimo. Tako da naši filmovi dobijaju nagrade na prestižnim evropskim festivalima, takođe naši glumci, naši slikari, naučnici, mladi matematičari, fizičari, umetnici i tekako, o sportistima da ne govorim, sportisti prave jednu već nadkompenzaciju, znači oni već nisu se kompenzovali da su ih kao jednaki, nego su postali bolji.
A što je Željko spomenuo, samo podatak, znači nije da nemaju dobre uslove, nego, na primjer, naši vaterpoliste koji su najtrofejniji na čitavom svetu nemaju svoj bazen, nacionalni bazen. Oni treniraju na Tašmajdenu, a Tašmajden je bazen kao spens za klubove i za građanstvo. I onda tu negde između klubova i građanstva dobiju termin. Pa onda, slučajno sam se upoznao sa tim, onda voda za vaterpoliste treba da bude nekoliko stepeni toplija, a ne kao za građanstvo. Ima to svog smisla. I zašto? Nije toplija. Tako da eto, i ne samo da imaju loše uslove, nego može se reći da nemaju materijalne nikakve uslove, najbolji su na svetu i mi imamo puno takvih primjera. Tako da negde, žao mi što nije došlo više ljudi, da se onako malo kolektivno motivišemo, da vidimo da stvari nisu tako crne i da mi dobro to uz pomoć štapa i kanapa radimo. Eto, to onako ne bude sad uvod moj, pa ćemo da raščlanjujemo tok ove tribine. Sad će Peđa nešto uz pomoć štapa i kanapa. Pa je da, ja ću da vam kažem. Uz pomoć štapa i kanapa da vam nešto objasnim. Pošto, evo, na primjer, ovo je vrlo svež primjer. Vratio sam se upravo iz Beograda. Stigao sam, mislim, 20 minuta pre tribine, ako se ne varam. Uspio sam da popijem kafu pomoć štapa i kanapa, jel da? I da se malo razbudim, pošto sam na malo sati sna, mnogo sati rada. I onda, bio sam zapravo u jednom medijskom timu u okviru jednog kongresa koji se održava u Beogradu, ja mislim šesta godina ili peta, nisam siguran. Ja poslednje, ovaj treći put da radim za taj kongres. Sve o svemu, oni su bukvalno počeli pomoću štapa i kanapa. Bili su jedna mala novosadska firma koja se bavila turizmom. Kad je turizam počeo da opada, u Novom Sadu, odnosno uopšte, kako se zove, turistička, poslovanje turističko, kada je počelo da opada, oni su rekli, dobro, ajde, sad vidimo kako možemo da promenimo naš modus operandi, kako ćemo mi drugačije da poslujemo. Onda su počeli da rade sajtove, pa su skontali, naši ljudi nemaju baš da plate te sajtove koje mi njima nudimo, ajde da mi napravimo neku drugu varijantu sajta, da mi lepo uzmemo neku jeftinu temu u WordPressu, da mi to malo oblikujemo kako njima odgovara i da im to tako prodamo. Počeli su da prodaju web sajtove za, recimo, pa ajde, više nego 10 puta manje pare. Znači, jedno 15 puta manje nego što su predavali ranije, odjednom su buknuli. Onda su počeli da organizuju ovaj kongres. U kongresu se radi, znači ovaj kongres, kongresna industrija zapravo. Tu dolaze ljudi koji organizuju događaje kao što i oni organizuju događaje. Oni su evo tek sedmu godinu, ja se izvinjavam, tek petu godinu, bili prepoznati kao nešto od vrednosti za ekonomiju države Srbije. I naravno dobili su neke subvencije samim tim, ali sve to je išlo tako kroz neke kanale koje ja mislim da ni organizatori ne mogu da objasne se trenutno. Ali u čemu je poenta? Već dugo se bavim medijima generalno kao, mislim, u sklopu svoje struke, jel da? I radio sam za razne organizacije u Novom Sadu, Beogradu, neke međunarodne, isto tako. I nikad ljudima nije smetalo na koji način ću ja, odnosno tim sa kojim radim, doći do rezultata. Uopšte nisu dovodili u pitanje dok god rezultat postoji. Bilo je primjera kad smo, recimo, pravili poslove od nekoliko hiljada evra sa opremom od par stotina evra. I to zaista sad iz ove perspektive kao, o, gospoda, ovo nema nikakvog smisla, međutim, apsolutno ima smisla. Jer ako mi resurse koje već imamo u nama, koji su na raspolaganju, ako ih koristimo, bitno je samo da ih koristimo na najbolji mogući način u trenutku u kom ih već dobijamo, jel da? Odnosno u kom ih upotrebljavam. Šta su bili moji resursi? Moji resursi su zapravo bili moje znanje. I moja dovitljivost kako ja da na alternativan način dođem do nečega
što će, pošto su mediji, jel da, vizualna, da kažem, disciplina, što će vizualno izgledati zaista primamljivo. I na taj način sam prosto krenuo u tom pravcu i dan danas nemam opremu kao što imaju, ne znam, medijske kuće, ali dobijam pozive da radim svejedno. Jer krajnji proizvod ne zavisi od skupoće opreme. Zavisi od naše dovitljivosti i naše kreativnosti. A upravo to želimo da vam prenesemo ovde večeras. Jer mi smo generalno jako kreativan narod. Ako pogledate, na primjer, srpsko preduzetništvo, naizgledelo je da danas, ja se izvinjavam, naizgledelo je da danas preduzetništvo u najboljem mogućem dobu, znači otprilike deluje kao da je najbolje što možete da uradite za sebe da postanete preduzetnik u Srbiji. Zato što, ne znam, tu su subvencije ove, subvencije one, ne znam, od pokrajine, grada, države, pa još od nekih stranih kompanija, pa ne znam od kojih banaka i tako dalje i tako dalje. Međutim, onda se pogleda druga strana svega toga. Mi zapravo te iste subvencije vraćamo državi, a država se uopšte ne libi da, što kažu, da nas zakine za porez, onako da se narodski izrazi. Neki, kako se kaže, neki poslovi, neke delatnosti spadaju u grupe u kojima uopšte ne pripadaju. Naše zakonodavstvo u tom smislu bi trebalo da se menja, ali ljudi dolaze do toga da plaćaju, izdvajaju 50.000 dinara iz svog džepa na mesečnom nivou da ništa ne radi. Pa recite vi meni da li je to zaista plodno tle za preduzetništvo ili ne. Ali ti isti ljudi se snađu i nađu tih 50.000 dinara koje na mesečnom nivou daje državi i možda čak i nešto ostane za njih. Ako su dovoljno entuzijastični da nastave sa poslom i da ga, kao što su ovi organizatori kongresa radili, da ga menjaju kroz vreme, onda možda na kraju za jedno 5 ili 7 godina nešto ispadne. Ali za brz uspeh moramo biti realni. Ova, generalno, cela zapadna Evropa, odnosno istočna Evropa, nije tržište za to. Da se vratim, ja se izvijam, moj mozak je malo kaša zbog, kako sam rekao, malo sati spavanja, mnogo sati rada. Filip je spomenuo vaterpoliste, odnosno i Željko i Filip su spomenuli vaterpoliste sad evo i naše odbojkašice su isto osvojile prvo mesto na svetskom prvenstvu. Kad pogledate generalno male države koje imaju taj neki osjećaj tlačenja od komšija, od istorije svoje, od ovoga, od onoga. Vi kad pogledate, crnogorski vaterpolisti su odlični, mađarski vaterpolisti su odlični, to su, mislim, Crna Gora je nekad bila, mi smo i dalje, ja verujem, isti narod, odnosno ne verujem, nego smatram, nekad je to bilo sve jedna te ista država i Mađarska je isto jedna mala država koja je otprilike, ne znam, nju smatraju ono otprilike petom Evrope. Malo je fali pa da bude, jel da, u zapadnoj Evropi, ali pošto je sused nama i Sloveniji i Hrvatskoj, malo sam s geografijom loš, ali pošto su susedi sa nama, oni su prosto, eto, upali tako u istočnu Evropu i nekako su od zapadne Evrope posmatrani kao neki šljam, recimo. Sad bi vratio reč Filipu. Da se vratimo, što bi se reklo, na cilj. Ako je cilj bio da redefinišemo stvari pa da jedan realni pozitivan okvir to stavimo, onda će napraviti ovakvu paralelu. Znači, narod bi mogao da, sa narodom bi mogla se povući paralela kao sa decom. Znači, narod bi bilo dete, država i sistem bio roditelj,
a resursi bi bili resursi i ostali bi resursi. I onda što, ono što je dobra vest izgleda da nije nužno pravilo da dobro organizovana porodica, u ovom slučaju sistem i država i puno resursa, čini i pravi kreativnu i visprenu, vrednu, inovativnu decu. To je negde dobra vest. Nije ni suprotno pravilo da manjak resursa, nego prosto je negde jako teško uhvatljivo šta je pravilo. Tako da, evo, imamo nekoliko paradoksalnih situacija. To je kao što imamo decu bogatih koji su sve imali, pa su se lenjili, prosto rečeno. Tako imamo situacije u Norveškoj da postoji manjak obrazovanog stanovništva. I da oni sada masovno uvoze obrazovno stanovništvo, odakle uvoze, pa najčešće iz istočne Evrope. Britanija je isto i mnogi drugi. Sad, znači, tu je zdrav sistem, taj sistem funkcioniše i oni imaju dovoljno resursa i onda možemo negde da vidimo da se njihov narod ulenio i da njihov narod ima nekoliko posledica i rezultata toga što su se ulenjili. Jedno od tih je da im fali obrazovnog stanovništva, jer zašto bi se oni obrazovali kada mogu da žive, što bi se reklo, normalno i da imaju sve što im treba i da rade u McDonald'su. Ja. Ali, onda šta trpi? Pa trpi to telo, ta država trpi, zato što takav narod neće biti vrcav, neće biti kreativan, nego će da uhoda se u sistem koji postoji i da korača tiho tim sistemom. Pošto mi taj sistem nemamo, onda mi radimo suprotno. Znači, mi pokušavamo da uz pomoć, kažem, štapa i kanapa se dovijamo i da postignemo nešto što u principu, zašto ne postoje dobre okolnosti. E sad, interesantno je šta onda stoji iza toga. Zašto, to Srbi zovu žargonski inat, pa ajde mogli bi da kažemo i pozitivan inat, a ne negativni inat. Znači, šta stoji za te potrebe našeg naroda da u manjku resursa i u sistemu koji ne funkcioniše, oni ulažu veliki napor i da na kraju izađu kao pobednici. Naravno, izranjavanje, ali kao pobednici. Pa, kao i kada bi analizirali pojedinca, znači, morali bi da analiziramo i malo transgeneracijski i porodicu i genetiku i svašta. I šta bi to nama bilo kao narod, pa bila bi nam istorija, ali u stvari ovde ću Željku sad prepustiti reč, na primer, pre svega mitologija. Kad kažem, znači, istorija, ne mislim na prave istorijske činjenice, nego mislim više na mitologiju i onako kako smo mi doživjeli istoriju. Zašto? Zato što postoji nešto što se zove skript, to je životni scenarijo i tu možemo imati pobednički ili gubitnički životni scenarijo. E pa tako, iz toga proizilazi nešto što se zove episkript, a episkript bi bio globalni životni scenarijo. I negde bit ću slobodan da kažem da mi se čini da narod u Srbiji ima pobednički episkript ili pobednički životni scenarijo. I taj životni scenarij, da li će biti pobednički ili gubitnički, on stvarno, on je imun na spoljašnje utjecaje, ne potpuno, ali poprilično imun, tako da može neko da ima sve što mu je potrebno i da dalje odigra svoj gubitnički scenarij. Znači, scenarij je jači od okolnosti, to hoću da kažem. A pošto on jači od okolnosti, onda mi, čini mi se, imamo definitivno pobednički životni scenarij i odigravamo ga uz manjak dobrih okolnosti. A šta drugo može da stoji nego da smo pokupili neke opet transgeneracijske obrasce koje smo implementirali u svoju psihu i individualno i kolektivno. Pa ću ovde sad Željku da dam reč da malo priča, na primjer, o nekim tačkama u našoj istoriji i mitologiji koji su mogli da nam daju tu snagu. Ona, ta snaga nije opipljiva, ona nije ni objektivna, ali za čoveka da bi bio rezilijentan, otporan i pobednik, ni ne treba opipljiva stvar, upravo mu i treba mentalna snaga. I postoji puno naroda koji imaju tu vrstu mentalne snage, nismo to samo mi. Pa evo, malo da se Željko dotakneš mitologije, koja nam je verovatno, to je hipoteza, ograđujemo se, dala tu mentalnu snagu da prebrodimo manjak okolnosti. Tvorac cionizma, Teodor Herzl, on je živeo u Zemunu, je osmislio ceo sistem cionistički na osnovu prvog srpskog ustanka, Karađorđevog ustanka. Znači, čovjek je posmatrao kako Srbi, koji praktično nisu postojali do tog momenta, dižu nekakav ustanak i formiraju svoju državu nakon toga.
I onda je on rekao, pa čekajte, ako mogu Srbi posle 5 vekova ropstva pod Turcima da formiraju svoju državu, da okupe čitav narod, onda možemo i mi Jevreji koji smo 2000 godina bez države. Tako je počeo cionizam koji je kasnije uzrokovao formiranje izraelske države koja je danas jedna od veoma uspešnih i ekonomski jakih država. I politički je jaka i ekonomski jaka, pa može se reći i vojno. Znači, motiv jednom pokretaču cionizma, motiv za stvaranje savremene izraelske uspešne države je bio prvi srpski ustanak. To recimo ovde malo ko zna. Tu činjenicu su meni rekli Jevreji. Oni su rekli, pa vi ste nama bili motivacija. Ta motivacija koju su Jevreji dobili od Srba, su zapravo oni dobili na neki način posredno od kosovsko-zavetnog mita. To je jedan mit koji je i pokretao te Srbe kroz istoriju da nikada ne odustaju i da se uvek bore. Danas se potpuno pogrešno tumači taj kosovsko-zavetni mit kao nekako pristajanje na poraz ili ne znam nija neku vrstu kamikaze. To nije uopšte tačno. Srbi nisu u kosovsko-zavetnom mitu videli nikakav poraz ili kamikazu, nego su jednostavno videli borbu za one najuzvišenije ideale uopšte čovečanske, znači za pravdu, za istinu i za sve one vrednosti koje ljude čine ljudima. Taj koren mita nije samo svojstven Srbima, on može da bude pokretač i na globalnom nivou. To sad zvuči možda nekako i gordo i preterano, ali ja sam upoznao dosta stranaca koji su oduševljeni kosovsko-zavetnim mitom. Upoznao sam Slovence koji kažu i mi isto prihvatamo kosovsko-zavetni mit kao naš. Upoznao sam Hrvate koji prihvataju kosovsko-zavetni mit. A recimo uzmimo Meštrovića. Meštrović je bio potpuno oduševljen kosovskim zavetnim mitom i on je u jednom periodu svog stvaralaštva upravo bio inspirisan tim mitom i skulpture koje je vajao su bile skulpture iz tog kosovskog ciklusa. Mauzole koji je napravio je isto inspirisan kosovsko-zavetnim mitom. Čak je bio nekakav projekat koji je trebao biti realizovan u Beogradu o nekakvom vidovdanskom hramu, ali to nije realizovano zbog istorijskih okolnosti. Znači, mi s jedne strane imamo, ja ne mogu da krivim državu i sistem, to bi bilo nekako neozbiljno zbog toga u kakvom se mi stanju trenutno nalazimo. Mi jednostavno nismo imali šansu da formiramo jednu jaku državu i ekonomski, i politički, i vojno, ili bili kako drugačije. Mi smo non stop bili u situaciji da se branimo da bi preživjeli i opstali. I u takvim okolnostima mi smo naslednici raznih sistema i onog turskog što je bio ovde neko vreme, kroz vekove, pa čak i onog vizantijskog. Mi imamo dosta nasleđa vizantijske kulture u svojoj kulturi, recimo kultura sedenja za trpezom, jedenja za trpezom je potpuno drugačija kod nas nego u zapadnoj Evropi. Zašto? Zato što je ona pod uticajem Bizantije, a u zapadnoj Evropi se formirala nezavisno od Bizantije. To je ipak tamo germanski faktor bio uticajan. Tako da ti neki elementi koji su formirali ne samo taj naš mit, nego i kulturu našeg naroda, pa i mit utiče na kraju na kulturu naroda, je ono što moramo računati kada posmatramo trenutnu situaciju u kojoj se nalazimo i kad pokušavamo da predvidimo šta ćemo to mi činiti u budućnosti ili kakve ćemo imati mogućnosti u budućnosti. Mi imamo, zahvaljujući toj takvoj teškoj istoriji, na neki način predispozicije da ne samo opstanemo, nego i da značajno doprinesemo i kulturi i civilizaciji ovoga sveta. Pa uzmimo, na primjer, samo Nikolu Teslu. Koliki je njegov doprinos savremenoj civilizaciji, Mihajlo Pupin i mnogi drugi. Znači, nije to samo, mi uzimamo uglavnom u posljednje vreme ličnosti koje su značajne za nauku, ali nisu samo ljudi iz nauke bitni za istoriju, za kulturu i civilizaciju. To su ljudi iz kulture i iz religije na kraju krajeva.
Tako da, moje uverenje da između onoga što je malo pre Filip govorio, s jedne strane kukanje i lamentiranje nad svojom sudbinom koja je teška, koja je, nemam pojma, katastrofična, i s druge strane preuveličavanja tih nekih vrednosti nacionalnih, kulturnih, istorijskih, nekako pravi put je ne samo sredina, nego natići te dve podele. Mi niti smo nekakvi nadljudi, ali nismo ni podljudi kako su nas nacisti gledali u Drugom svetskom ratu. Mi smo ljudi koji imaju perspektivu i imaju nekakvu predispoziciju upravo zbog toga što imamo takve istorijske okolnosti. Moji rođaci u zapadnoj Evropi koji žive, oni nisu završili više od srednje škole jer nemaju potrebu za tim. Oni su inteligentni ljudi, ali jednostavno nemaju potrebu da završavaju fakultete jer oni već posle srednje škole, čak u toku srednje škole dobiju poslove, to je taj dualni sistem, recimo u Austriji, i odmah počinju da dobiju primanja, oni su materijalno zbrinuti i jednostavno nemaju motiv da se bore za nešto više. Ovde ljudi, omladina pogotovo, zna ako ne završi fakultet da je jako teško naći posao. Ako završi fakultet, ima šansu i ovde da nađe posao, ima šansu i da se zaposli u nekoj stranoj kompaniji koja radi ovde ili na kraju krajeva, nažalost, i da ode iz države negde u inostranstvo pa da radi za velike pare. Zato je kod nas i zato smo mi ovde, ja i Peđa, pokrenuli tu tribinu u kojoj govorimo često o tom IT sektoru, o tim mogućnostima koje pruža internet. Jer to je ta nekakva alternativa koja danas je potrebna i koja danas pruža mogućnosti omladini da ne samo da zarade pare, naravno pare su bitne, nego i da se nekako realizuju kroz taj svoj posao, da tu svoju kreativnost dovedu do nekog nivoa, da oni kažu, e sad moj život ima nekakvog smisla, ja radim nešto što volim, što znam, što umem, a usput mi to i donosi dobre pare, nije sad baš da sam kod mame i tate na grbači ceo život do 50. i 60. godine, kao što je, nažalost, jedan deo populacije ovde kod nas u Srbiji. Ali to je upravo ono što je govorio Filip, znači tu postoji ta kompenzacija i nadkompenzacija, znači postoji nekakvi psihološki motivi za takvo ponašanje. Postoje nekakvi preduslovi koji su se formirali kroz istoriju za takvo ponašanje u našem narodu. I možemo da kažemo, eto, hvala Bogu što smo u tako nezgodnoj situaciji, pa moramo stalno da se borimo, a možemo i da kukamo, pa kažemo, evo, brate, vidi kako smo mi u nezgodnoj situaciji, nikad od nas neće biti ništa. Poenta priče i uopšte poenta ove tribine je da postoji nada. Da postoji nada i da postoji mogućnost koju treba iskoristiti. Ja bih se samo tu ubacio ovaj idealni trenutak. To je, kad prevedem na rečnik svoje struke, to bi se reklo da posmatramo datu situaciju kao izazov. Znači, ne kao problem, ne kao muku, nego kao izazov. Okolnosti nisu dobre, ali ajmo da posmatramo to kao izazov. Da, hvala ti. Recimo, Zapadna Evropa i ljudi Zapadne Evrope, oni zaista imaju dobar standard, imaju sve uslove za lep i lagodan život, ali nemaju neku višu motivaciju. Filip će baš o tome govoriti, recimo procenat samoubistava u pojedinim državama Zapadne Evrope je velik, mnogo veći nego kod nas. Iako logično bi bilo da kod nas i uopšte u Istočnoj Evropi bude veći procenat samoubistava zbog okolnosti u kojima živimo. Ali onda bi procenat samoubistava u Africi verovatno trebao biti najveći, pošto tamo ljudi definitivno žive najgore. Ili u Brazilu. Da, ali ih nema. Tamo je gotovo statistička greška samoubistva. Da. Uopšte civilizacije koje su dostigle u istoriji svoj neki maksimum, posle tog maksimuma su i završavale svoju istoriju. Rimska civilizacija je dostigla, recimo, u jednom periodu svog postojanja maksimum, već naredne generacije su praktično uništile Rimsko carstvo. Kada ljudi imaju sistem koji funkcioniše, kada nemaju nikakve opasnosti spoljašnje i unutrašnje, kada žive u potpunom miru i skladu, kada razviju sve svoje mogućnosti i kapacitete, onda u jednom momentu, da se tako izrazim, to sve postaje monotono. Onda preispituju smisao života. Da. I nemaju motivaciju, nekako nemaju motivaciju za dalju borbu, da bi kultura, narod, civilizacija trajali, oni moraju imati iskušenja. To možda zvuči grubo, možda zvuči nekako
nezgodna, ali kroz istoriju se to pokazalo kao istinito. Ne samo rimska civilizacija, mnoge civilizacije su tako završile i recimo u Srednjoj Americi sve te civilizacije nisu njih uništili konkvistadori. Oni su pre toga već propale bile države, već su tamo ti gradovi zarasli u šume i žbunje i pre nego što su uopšte bili ljudi iz Evrope došli. Takav je slučaj sa starim civilizacijama u Sumeru, Egiptu i uopšte na Bliskom istoku. Jednostavno, kada ljudi nemaju motivaciju, bilo da je ona nekakva pretnja, nekakva nesigurnost ili nekakva potreba da se izbore za nešto više, oni se nekako ulenje, postanu statični i to je ujedno i kraj te civilizacije. Zato mi imamo, koliko je god da je to teško nama da prihvatimo, okolnosti koje nas zapravo guraju dalje. Filozof istorije Oswald Spengler je upravo na toj postavci napisao knjigu Propast Evrope, u kojoj on govori da će zapadna Evropa neminovno propasti upravo zbog toga što je dostigla svoj civilizacijski vrhunac, a da će istočna Evropa nastaviti da postoji i da će ona zapravo biti prava Evropa i nova civilizacija evropska. Naravno, on je tu pre svega podrazumevao ruski narod i rusku kulturu i civilizaciju, ali moje neko mišljenje da bi ta nekakva buduća civilizacija evropska svakako morala da uključuje i ostale istočnoevropske narode, jer je podjednako slična sudbina ne samo tog ruskog naroda, nego i tih ljudi srednje Evrope, i to su manje više pretežno slovenski narodi. Dovedo bi se samo ovde, pošto je Željko već spomenuo civilizacije i odnosno pad civilizacije generalno. Razgovarali smo jednom prilikom na temu da civilizacija kad dostigne svoj vrhunac, ona počne da veliča pojedinca naspram društva. I onog trenutka kada zapravo pojedinac, kad civilizacija počne da veliča pojedinca, tada civilizacija počne da propada. Zato što pojedincu se u tom slučaju sve dozvoljava. Kad se pojedincu sve dozvoli, onda pojedinac vrlo često prekine da brine o svojoj zajednici. Jer ljudi, kakvi god mi bili, mi smo u nekoj svojoj suštini, onako da kažem, sebična bića. Jer nemojte pogrešno da me razumete, i treba da budemo sebični, treba da budemo sebi na prvom mestu. Međutim, mi kao mi, to moramo da shvatimo svi, ne postojimo bez drugih ljudi. Neko mora da prepozna našu vrednost da bi ta vrednost bila legitimna. I zato ću se sad opet vratiti na one naše veštine, na naš intelekt, na našu dovitljivost, što su sve zapravo vrednosti koje nas čine onim što jesmo, nas kao narod. I uopšteno gledano narode istočne Evrope. Poenta ove cele priče je da treba da gradite zapravo taj kreativni deo sebe. Jer ovo, kao što je Željko ispričao i Filip u ostalom se nadovezao na njega, mi kao narod imamo tu borbenost, imamo taj inat. Mi iz inata možemo mnogo više da postignemo nego neko kad se dobro usredsredi na ne znam, razvoj posla, na primjer, ili tako nešto. Naći ćemo alternativna rešenja. E, upravo u tome leži ključ tog štapa i kanapa. Neko pomoću štapa i kanapa, ne znam, uzme i gleda šta je ovo, a drugi uzme za bode jedan štap i napravi krug. Pa od tog kruga, ne znam, gledao sam kako prave ove kuće od blata. Opcrtaju, bukvalno, pomoću štapa i kanapa, opcrtaju krug oko ovaj gde je štap centar i krenuli da slažu blato polako po rubovima to i ostave samo vrata na kraju i kuća bude završena. No, mislim da te zemunice, te zemljane kuće su pogotovo bile na ovim prostorima zastupljene. Ja ne vidim da se neko drugi dosjetio toga. I sada se prave. I sada se prave, da. To je ponovo, da, ponovo je sad krenulo. Da. Da.
Moja poruka bi bila za kraj da svoj energetski potencijal i pojedinačno i kolektivno konzumiramo na jedan kreativan, inovativan i progresivan način. To mi u stvari radimo i da samo nastavimo tim putem. To bi otprilike značilo da kada otvorimo frižider i vidimo da nemamo sve što bi bilo potrebno za jedan dobar ručak, a onda mi kao kreativni student od onoga što imamo smandrljamo i napravimo jedan ukusan i dobar ručak. Mi to i radimo kolektivno i kažem negde poruka jeste da nastavimo tako, znači da ne kukamo što nema svih namirnica, nego da napravimo jestiv ručak i da jedemo redovno i da jedemo s ljubavlju i onda možemo čak i da nadomestimo one koji imaju pun frižider, a ne idu redovno i ne idu s ljubavlju, da tako kažem. Mi naš energetski potencijal koji imamo nismo koristili uvek progresivno, nego smo koristili destruktivno. I jeste tako, energetski potencijal pojedinca ili grupe ljudi može da ide u tri smera. Jedan je da ide destruktivno, jedan je da ide napred i progresivno u pozitivnom smeru i da ne ide nigde, da bude letargičan. I kažem, imali smo istorijske neke momente kada smo tu energiju konzumirali destruktivno, sada mi se čini da negde pokušavamo da budemo progresivni i da u tome uspevamo i poruka bi bila ta, eto, da se nastavi u tom duhu i da eto, to, u skladu sa tim redefinisanim shvatimo da to možda, znači stvarno nisu dobre okolnosti, ali da eto, možda je to čak malo i neka sreća u nesreći, odnosno da okolnosti nisu toliko loše koliko mi negujemo da jesu loše i mislimo i da eto, postoje i kao što postoje pojedinci, kažem sa dobrim resursima, pa nisu iskoristili potencijale, tako postoji i države danas. I kada je Željko spomenuo suicid, stvarno stopa samoubistva u nekim severnim, pogotovo severnim skandinavskim zemljama, je vrlo visoka. Jeste, iza toga stoji ta jedna kolotečina. Znate, život i čovjek treba da bude živa stvar. Ne treba da bude bara, nego treba da bude potok. Onog momenta kada je bara, onda se i pretvara u baru, tako da taj spokoj koji imaju socijaldemokratske zemlje, na izgled spokoj, on može da pretvori određen procenat ljudi u kolotečinu, da dovede do kolotečine i bare, i onda osoba preispituje inače svoj smisao života. Osoba kad krene da preispituje svoj smisao života, on obično se to završi tako što ne nađe svoj smisao života i to vam je linija do suicida. Dok narodi u istočnoj Evropi, južnoj, može se slobodno reći da imaju vremena da preispituju svoj smisao života. Oni ga imaju. Oni ga imaju, da, zato što... Zadatim je. Da, rade korake pre toga. Tako da, eto, kažem, nećemo da glorifikujemo situaciju, ali negde onako da podignemo moral koliko god možemo, prvo sebi, to je dovoljno stvari. Ne samo prvo. Samo bih nešto bih dodao, pošto me Filip sad podsjetio sa tim praznim frižiderom, jel te? Da li svi znate priču o supi od kamena? Ja prvi put čujem. Zbilja? Dobro, ajde, onda ćete ispričati. Bit ću vrlo kratak. Došao je hajduk kod babe, pitao babu, baba, jel ima nešto za ručak? Baba rekla, nema ništa. Kaže, hajde, pa dobro, jel ima bar tople vode i soli, ja mogu da napravim supu od kamena. Supu od kamena, kaže baba. Tako je, supu od kamena, hajde vidim kako se to pravi. I ode momak, hajduk, nađe neki kamen u dvorištu, jel da, donese, ubaci u lonac, kaže, dajte samo malo soli. Dajte šargarepicu da mi tu ubaci, dajte malo luka, malo ovoga, malo onoga, i na kraju napravio čovjek supu, samo ubacio kamen u nju, a baba je rekla da nema ništa, jel da. U suštini, kompletna naša, te pripovetke stare, odnosno stara srpska, pa se to može nazvati književnošću. Tradicija. Da, tradicija. Sve se svodi na neku dobitljivost. Devojka cara nadmudrila, laža i paralaža, i tako dalje, i tako dalje. Sve je nešto ko će koga nadmudriti.